Metohije i čuje. Ne, ne čuje. Možda mi uključi. Šta mogu da očekuju Srbi sa Kosova i Metohije od ovog saveza? Poštovani dragi Kraljevčani, drage komšije i zemljaci, pomaže Bog svima. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da sam ovde zajedno sa svima vama i da pokazujemo da se Srbija budi i da Srbija dobija konačno jednu istinsku alternativu. Ja bih rekao jednu još važniju reč, nadu, da se ne mora da izgleda ovako kako izgleda poslednjih 6 ili 7 godina i da se stvara najveći opozicioni blok u poslednjih 15 godina na srpskoj političkoj sceni i da to nesumnjivo menja srpsku političku scenu i da od tih prvih dana septembra, kada bude zvanično formiran Savez za Srbiju, ništa više na srpskoj političkoj sceni neće biti isto. Sa jedne strane imat ćemo ujedinjenu vlast oko Srpske napredne stranke i sa druge strane nas, ujedinjenu opoziciju, koji imamo jedan veoma jednostavan program koji zapravo se može reći u jednoj rečenici, iako smo ga mi ispisali na više strana u ovih 30 tačaka naše programske platforme, koju vam posebno preporučujem da pogledate zato što nećete verovati oko koliko stvari smo se mi zapravo usaglasili. A ta jedna rečenica glasi da jedino što mi želimo danas u Srbiji, to je da se ovde vrati normalan život. Ovo što mi danas živimo, ljudi, braće i sestre, poštovani prijatelji, ovo nije normalno. Znači, nisu normalni mediji, nisu normalni izbori, nije normalna narodna skupština, nije normalan život, nije normalna privreda, nije normalna poljoprivreda. Gde god zagledaš, vidiš jednostavno da nešto nije normalno. A da iza toga stoji neko ko podržava, favorizuje, gura, opravdava i reklamira to nenormalno kao normalno. I zato smo mi, ja sam to juče objavio, pored hiljada povoda zbog kojih smo danas ovde, dali još jedan povod koji je izuzetno značajan. Mi danas naime obeležavamo jedan veliki i značajan jubilej za sve nas u Srbiji. A to je 7 godina kako Aleksandar Vučić nije izašao ni na jedan direktan televizijski duel sa bilo kim iz opozicije. To je zaista jedan veliki događaj, jer takve političke kukavice srpska politička istorija ne pamti. Naravno da je lako obračunavati se sa opozicijom kad ti jedini govoriš u beskrajnim monolozima na svim televizijama, kad niko ne može da ti odgovori, kad nigde nema ni jedne debate ni polemike, kad su svima nama vezane ruke i noge i usta i kad naravno 24 sata dnevno traje ta besomučna propaganda režima o tome da oni koji izdaju Kosovo i Metohiju su patriote, a mi koji branimo Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, mi smo izdajnici. To prelazilazi postepeno Orvela i čak Orvel u svojim najsnažnijim nadahnućima književnim nije uspevao da dopre do ovih vizija do kojih dolaze predstavnici tog agitpropa Srpske napredne stranke, koji je recimo objavio da smo mi ovde svi prisutni slavili nezavisno Kosovo kada je, ne znam, Angela Merkel izjavila bilo šta. Dakle, gde je kraj? Gde je granica tog ludila? Gde je granica te nenormalnosti? Gde je granica ponižavanja svih nas? I tu samo želim to da vam veoma jasno poručim. Mi ovde smo izašli pred vas veoma otvoreno, ako čistih ruku. Znači, mi se nismo ujedinili u jednu stranku, mi ne mislimo ovde svi isto. Već u nama postoji dalje određene ideološke političke razlike. To nije tajna. To se zna. Ali smo mi to malo stavili sa strane, steli i dogovorili 30 programskih tačaka oko kojih se apsolutno svi ovde prisutni slažemo i rekli, ajmo prvo da uredimo malo ovu državu, pa da ovde ponovo dođe sloboda i medijska, i izborna, i parlamentarna, i svaka druga, pa onda u toj slobodi da svako od nas može da izađe da kaže šta misli, a da onda birači slobodno mogu da glasaju bez ovih pritisaka, ucena i maltretiranja kojima su danas izloženi pod ovim režimom. To je zapravo jedna velika stvar koja se desila na srpskoj političkoj sceni. Znači, neki ljudi su podupli crtu i rekli, ovo zaista više ovako ne može. Pokazali jednu vrstu zrelosti da prevaziđu svoje sujete i svoje ideološke političke razlike i da ponude narodu alternativu i narod. Pa i oko Kosova i Metohije. U ovom trenutku
Mi kao država i kao narod nismo ništa obavezni nikom. Aleksandar Vučić je obaveza nekome kome je nešto obećao pre 6 godina da bi došao na vlast i sada to mora da završi. Mi ne moramo. Mi ne moramo. Srbija ne mora. Građani Srbije ne moraju. Jer su mnogo bolje međunarodne okolnosti danas nego što su bile u vreme kada smo i bombardovani, i pod sankcijama, i izolovani, i na sve druge načine pritiskani, a nismo dali Kosovo i Metohiju. Da ga damo danas, zbog čega? Zbog čega? To je zapravo ta suština o kojoj mi ovde želimo da vam kažemo i svako na svoj način da nam ponovi to što zapravo jeste naša ključna poruka. I da bismo dokazali da je ovo zapravo sve što vam mi pričamo, jedna važna garancija toga, jeste što smo se mi obavezali, odnosno to ćemo i napismeno staviti i potpisati početkom septembra kada bude osnivačka skupština Saveza za Srbiju, svi mi ovde prisutni osnivači toga Saveza, da mi nakon pada ove vlasti dovodimo na vlast, ne nas, nego vladu stručnjaka u kojoj neće biti ni jedan od nas lidera Saveza za Srbiju, oročenu na godinu dana, da se uvede red, da se vrati normalna stvar, život u Srbiji, da se uvede mediji, da se srede i birački spiskovi, da se napravi normalna atmosfera za izbore, a onda na nekim slobodnim izborima, prvim slobodnim demokratskim izborima posle pada Aleksandra Vučića, svako neka nastupi sa svojim programom, a ljudi neka slobodno glasaju za one ideje koje im se čine najbolje. Da vratimo normalnost, a onda će sve biti lakše. Hvala svima.